Lijep pozdrav svima, evo ga, dugo vremena mi nije bilo, u suštini skoro mjesec i nešto iz razloga što dobila sam posao i evo ga, sve to ti nekako oduzima vreme, počela sam i kao da završavam faks posao, tako da sve to donese nešto svoje iza. Tako da danas sam imala vreme da sjednem i da konačno pokažem jednu moju make-up kratku rutinu. Jednostavno, kao što vidite, obrve sam već napravila, podlogu pudera sam već stavila. To nisam pokazivala iz razloga pošto to svako ima svoju neku tehniku kako on to voli sve da odradi i čini mi se jednostavno da ne bi trebala taj jedan deo još da pokazujem, jedino ako budete htjele. Moja rutina je tako da stavim prvo ta dva pudera, jedan je tamniji i drugi je svetliji. Svetliji koristim za te tačke gdje želim da posvetlim delove. Zašto trenutno ne koristim korektor je prost odgovor, jednostavno previše imam pudera koje sam kupila, jedne svetlije, jedne tamnije, koje bih htjela onako stvarno da ispotrošim već je red, tako da iz tog jednostavno razloga ne želim da trenutno koristim korektore kako bi mogla to sve da ispotrošim. Evo ga, jedno još moje prakticiranje što ću pa da vam pokažem je još da na te pudere koje koristim za svakodnevnu upotrebu ja stavim još jedan mineralni puder. Njega sam kupila. Rimmelo je Stay Matte Long Lasting Pressed Powder Mineral Powder. Jednostavno nije mi se sviđalo u trenutku da njih bi koristio kao svaki puder u suštini. Meni to jednostavno ne ide, ne odgovara mi. Onda sam nekako došla do zaključka, ok, šta ako bi pokoristila pudere normalne i poslije to ja još stavim preko na moje lice, zato što su ti prirodni minerali i oni deluju antibakterijsko, leće u suštini, tako da bilo sam onako, ok, kad ga već imam, što pa da ga ne ispotrošim, a probat ću na ovakav način. Tako da, ovako izgleda ta mineralni puder. Ja imam od Trendy Tapa jedan sunđerčić kog redovno peram, ali jednostavno to je toliko već, ja mislim da unutra taj puder da to se ispera, ali jednom ga koristiš bude sve kao da nisi ni oprao. Evo ga, jednostavno moje praktikovanje toga je da stavim ovako, još dodatno na lice, ali trudim se da izbjegnem ovdje ovaj deo ispod oči, jednostavno da ne bi imao onaj previše sakupljenog pudera, ali stavljam onako gdje je meni onako doduše malo problematična koža. Jednostavno, nažalost, nemam savršenu kožu kao što bi ja nekad htjela. Evo ga, sad mi se isto napravile tu neke akne. Jednostavno, dođu dani kad meni koža onako napravi ludilo na licu, tako da jednostavno želim to onako dodatno malo više da prekrijem. Onda nastavljam jednostavno dalje kao što je moja navika, da to sve setujem sa pudarom, finishing powderom, to je od Trendy Up-a, najnormalnije kao kad bi završila sa pudarom, klasičnim. Ja to volim onako dosta da utapkam u ruku i onda od tu sakupljam dalje. Malo dodam i opet stavim na ruku. To je stvarno jedan odličan prah od Trendy Up-a. Ja volim sve onako od istih firmi da kupujem, znači ako je puder Trendy Up, ja ću da kupim drogerijski proizvod, naravno isto i od toga. Puder za setovanje isto od njih i nekako onda su te teksture za moje pojmove se prilagađaju jedna drugima. Tako da evo ga, to je to u suštini. Dodam malo tog setting powdera. Evo ga u prahu. Same znate gdje imate najviše problematičnu kožu, gdje vam se najviše
koža, sija tamo stavite više toga. Tako da, to je to u suštini. Meni ide ovdje najviše malo oko nosa, ovdje na bradu i ovdje. Tako da, onda prelazim na bronzer. To su sve za svakodnevnu upotrebu. Ja stvarno gledam na to da bi koristila proizvode koji su striktno... ispala mi četkica. Koji su striktno drugerijski proizvodi. To onako najviše tako volim to da koristim. Jednostavno za svakodnevnu upotrebu meni se ne čini onako niti financijski isplatljivo da bi ja sad koristila ne znam koliko skupe proizvode. Kako stavljam bronzer je od ovog dela ovdje. I pustim četku sama da krene na dole. Jednostavno ne srljam sad. Naprimjer, srljam kažem zato što devojkama onda se naprave fleke. Sad je moja mačka u kadru, ali neću da je zatvaram, prosto ona je deo tu. Evo ga, živio! Pozdravim u kameru. Evo ga, ovako. I stavljam bronzer. Sad je do vas, da li želite mnogo tamnije, to sve da mnogo jače izgleda. Ili želite onako prirodan look. Ja moram da kažem za sebe da onako stvarno volim toga mnogo na licu i to meni stvarno odgovara jednostavno. Pošto imam dosta veliko čelo, onda ja to volim i definitivno na čelo da stavim. Jednostavno krenite od svog... lica, da li imate previše veliko čelo, nos, kako god u suštini, onda to korigujete kako bi vama to više odgovaralo. Jednostavno, ja znam za sebe da meni je malo problem, ako problem nije problem, nego imam dosta veliko čelo, onda ja to volim onako na izgled malo da smanjim. Sad tražim još jednu paletu koju također ja stavljam. Ali sam se šminkala pre neki dan i onda sam iskreno malo ostavila haos ovdje. Inače imam naviku da to sve sklopim, ali jednostavno ovog puta nisam imala vreme. Onda uzimam Blush & Glow od Dirty Works. On izgleda ovako. Fantastično opakovanje, stvarno lijepo izgleda. Opet dodajem neki bronzer. Kako bi možda neke... rupice malo zapunila i da to onako lepše izgleda. Onda je tu i rumenilo i onda to sve napravo onako dosta. Danas hoću malo onako nežno. Nežan make-up. Evo ga. Sam nadam da se vidi. To možete u stanju, u suštini, stalno nešto da dodajete, oddajete, sve zavisi kako vam odgovara. Jednostavno, ja smatram da kod šminkanja sad nema onih strogih pravila. Jednostavno, kako vam odgovara, tako i uradite, na kraju vi nosite tu šminku. Tako da, ja dosta puta u stvari naletim, oj, jel ti nije to pretamno za svaki dan nešto, je onako, ne nije. Meni se sviđa i ja ću to tako da nosim. Onda stavim još jedno malo rumenilo koje je onako malo življe. Skoro vidim, ništa se ne vidi zato što je to stvarno nežan make-up, stvarno nežan make-up. Danas se tako osjećam, jednostavno sutra opet idem da radim, tako da sutra ću opet da čaram sa mojim make-upom. Kao što vidite, ja sve koristim jednu četku i za bronzer i za rumenilo, jednostavno nekako mi se čini da to sve onda uljepša celokupan izgled i meni onako lepše ispada. Samo sekund. Bude to mnogo bolje. Možda bi stavila još malo Kiko bronzera. A on ima taj neki
kao što bi se mnogi izrazili, touch of sun. Ima tu neku narandžastu notu, stvarno je onako dosta topla nijansa, ima tu neku narandžastu notu, gdje ja sama po sebi njega ne mogu da koristim, jedno i jedino ovako da malo dodam tu neku notu malo topliju, zato što ja sam dosta, mogla bi da se izrazim, bleda. I onda kad bi to nanosila samo na lice, bila bi narandžasta, a ovako je dobio stvarno onako jedan lep glow. Onda uzimam jednu stvarno onako staru četkicu koju koristim stvarno godinama, to je četkica za konture nosa. Ako ja ne bi stavila konturu nosa, ja bi se osjećala kao da sam gola, prosto ne bi bilo to. Ja ovako je samo položim i tu sa strane napravim liniju gdje ja mislim da treba da bude linija u suštini. I napravim samo onako dve kratke konture nosa, kao što već vidite. Ovdje. I to bude meni onako jednostavno, zašto to volim da radim, celokupan izgled dobivaš u suštini. Danas sam kao razmišljala da bi stavila zelenu senku, ali to ću još da vidim kako se budem osjećala. E, onda stavljam highlighter, ali highlighter ja koristim još jedan bronzer. To je bronzer koji je meni presvetao da bi bio to bronzer, ali ga ja koristim kao highlighter. I samo stavljam ovako na te delove na koje bi ja htjela u suštini da to sve izgleda onako šljaštavo i onako dosta koju lipu nijansu to napravi. E, onda bi se vratila na taj jedan bronzer koji sam malo pre koristila. Prosto moja mačka hoće da bude ovdje u kadru, ne ide bez nje. Hoće da se ovdje smesti u fioku, pošto ona kad se ja šminkam, onda je ona tu stalno unutra u fioki. Evo ga, kako ja to stavljam u suštini. Samo taj kris, tu kosku, ovako, da malo definišem i to bude onako stvarno sjajno ispadne, kao da je sve povezano jedno sa drugim. Znači, znam da je na jednom snimku i Huda Beauty u suštini rekla da konture nosa bi trebale druge boje da budu nego što je konture tvog lica, ali prosto ja se nisam složila, probala sam, ali nekako bila sam onako ne. Lepše je kad je sve ujedno, znači kao da se sve ujedno sliva i to bude dosta lepše, barem po meni, fantastično. Tako da, sve je do vas u suštini, probajte kako vama odgovara. Onda stavim malo ovaj tamniji bronzer. Evo ga. Vidite kako dobija lep oblik oko. Evo ga. E, onda bi stavila taj bronzer koji sam već malo pre napomenula u obliku tog jednog highlightera. I kod mene ispadne onda make-up kao da je sve ujedno. Sve ima svoj, kako bi se izrazila, sve je vezano zajedno, i bronzer, i highlighter, i stvarno onako lepo sređeno može to da izgleda. Drugo što ću da stavim je, tražim paletu od Maybellina. To sam kupila paletu za svakodnevnu upotrebu, nadam se da ću sad da je nađem, pošto ona sad ovdje leži. Ali trebalo bi da bude ovdje kod ruke u suštini. Ako je ne nađem.
Preći ću na nešto drugo. Aha, ovdje je u suštini, mislim da... Ja sam je premestila, da. Onda uzimam tu paletu za svakodnevnu upotrebu što sam kupila. To ima svašta u suštini, različitih highlightera. Evo ga, ovdje stavim i highlighter ispod te koske. Ali to je kao senka. Ali ja koristim kao highlighter. Mislim kao highlighter. Onako malo da popestrim ovako oko. Zato što ima dosta velike šljokice. To mi se mnogo sviđa da su onako šljokice dosta velike. E, ovdje na centar oka, ovako bi po pravilu morao da podigneš, je da bi više otvorio oko. Znači, ovako namestiš i povučeš svetliju nijansu po oko kako bi oko dobilo jednu veću dimenziju, suštini, da otvori oko malo više. I stvarno taj efekat deluje, mislim, ili vidite? Ali samo na centar oka i otvoriš oko. Zato pošto ja ga poslije zatamim. E, ovdje imaš i rumenilo, ja volim i to rumenilo da uzmem, zato što je to rumenilo sjajno rumenilo, mislim, bolje rumenilo ja još nisam vidjela. I to je suštini koliko šminke ja stavim. Jedno rumenilo, drugo rumenilo, jedan bronzer, drugi bronzer. Stvarno, stalno dodajem, jednostavno kako vidim, po osjećaju, tako hoću da uradim i to je to u suštini. I volim to sve nekako da izblendam, onda uzmem taj stippling brush. I volim to sve nekako da ujednačim. Danas se sređujem, a obučit ću jednu običnu trenerku. Mnogo ljudi je reklo, ne možeš trenerku da obučeš ako si našminkan. Jednostavno, meni je nekako taj elegantno sportsko počelo da bude onako, da mi se mnogo sviđa, onda sam onako, ne, definitivno, ja se oblačim u trenerku. Ali to onako dosta elegantno sve ispadne i obučem onda, kao što sam rekla, trenerku i našminkam se definitivno. Da, rešila sam, neću danas do ništa zeleno stavljam. Ču drugi put. Ali evo ga, danas sam kupila novu maskaru od Essence, zato što čekam da bude na zalihi ponovo ova od Koli Starja. Stvarno je dobra, ali sam uzela onako slična. Četki sad da bude, vidite da je polukružna, mislim kao polumjesec u suštini. A nekako mi se najviše sad u posljednje vrijeme sviđaju takve četkice i evo ga, isto je i ta na taj princip. Ali je mnogo velika razlika u cijeni, jedna je 10 eura, a ta je 1 euro, tako da ja nisam nešto probirljiva kod maskica, tj. Maskara. Budite pažljive, ja počela sam ovo isto da praktikujem, da stavljam to na oči. Nekako lepši pogled mi imaju trepavice ako su umotane na gore. To sad neko vrijeme radim, pa ću posle opet da prestanem da radim, tako da sve to kod mene u suštini menja. Ali moram da vam kažem da maskara, kad je prvi put koristiš, nije toliko dobra. I jednostavno, kao kad bi vazduh došao između, onda maskara bude sve bolja i bolja s vremenom. Tako da, taj prvi utisak meni i maskare budu onako, da mi se jednostavno ne sviđaju. Evo ga, sad je došla mačka. Nisam je ni vidjela kad je krenula prema kameri. Ajde, Gigi, naporna se, ljubavi. E sad će bude ljuta pošto sam je spustila. Odjednom je bilo u kadru. Smiješna je. To je jedna mačka koju sam našla u Srbiji. Na ulici i nisam mogla da je ne bi pokupila. Jednostavno sam bila onako, ok, ti danas ideš sa mnom kući. I stvarno
imala sam neke obaveze i rekla sam, ajde, sad kad se vratim nazad da bude ta mačka još tu, ja ću definitivno da je pokupim. I ja se vratim, ona opet leži tamo i onako, pa, očigledno si mi suđena. I ja je stvarno pokupim i sad smo već godinu i nešto zajedno. A, moja majka plače pošto nema takve mačke. Mislim, ta mačka je jedna mačka, to ne znam da vam objasnim koliko ljubavi i poštovanja ona meni pokazuje. Gde sam ja, tamo je ona. Mislim, kao što vidite u suštini. Zato mi onda grešno se osjećam ako bi je sad zatvorila, pošto sad snimim. Tako da, danas sam se, na primjer, probudila, ona spava sa mnom na jastuku. Jednostavno, stvarno, tamo gde sam ja, tamo je i ona. Ja nisam inače neki ljubitelj mačke, da sad kažem da više volim mačke nego pse. Više volim pse nego mačka, ali jednostavno nekako godinama sam osjetila da bih htjela da ima mačku. Ne znam, samo sam dobila takav jedan osjećaj. Ali sam rekla neću da je kupujem. Već ću striktno, ako je nađem negde, tu mačku ću da pokupim. I evo ga, stvarno sam je posle godinu i nešto našla. I kad sam vidjela u kakvom je stanju, ja to ne znam da vam objasnim, bila sam onako, ok, ona stvarno treba da je neko spasi. I spasila sam je u suštini. A mogla bi da kažem da je ona mene spasila u nekim datim trenucima, tako da ne bi mogla više da budem zahvalna. Sad sam se i malo uprljala kad je skočila, tako da stvarno sam vesela da smo se sakupile, ja i ona, da smo sad tu gde jesmo. Nekad mi se desi da se uprljam od maskare. Možda sad pošto i pričam i onda se malo uprljam, a to stvarno mrzim. Pošto nije to više to posle toga, ok, šta je tu je. Mogu da kažem da za prvi put je maskara idealna. Stvarno je super. Šta mi je sad samo ostalo su usne. Šta ću pa da stavim na usne? Ili, evo ga, mislim da ću nešto nude varijantu. Da. Htjela sam crveno, ali sumnjam da ću sad crveno da stavim. Nekako mi ne prija da bi stavljala crveno. Uzet ću taj standard, moj Golden Rose i od NYX-a kakao. Olovka za usne, to sam ih sad poručila, konačno su ih imali ponovo na zalihi. Sad, pošto ja nemam nešto mnogo, mislim, nemam uopšte usne, ja to volim dosta da iscrtam. Sad jedan mali trik da vam kažem. Ako crtate usne od tu prema dole, usne će da vam izgledaju tužnije. Ako ih crtate od gore, to jest od dole na gore, usne vam izgledaju veselije. I stvarno probajte. Razlika je. Ja svaki put, na primjer, kad osjetim da se mi usne više previše nenavlažene ili da nemaju peeling, ja to napravim kad se tuširam sa nekim peškirom preko usta ili sa četkom za zube, ali to ume da bude previše jako, da vam budu usne uvek spremne za šminku. Da to ne izgleda ružno. Ja volim da ostavim no, dosta tamniji rub od usana. Ali ceo proces nije još završen. Onda ostavim malo ovako da se usne usuše. Vidite, to izgleda onako
dosta je nude varijanta. I hvala Bogu, dosta brzo se to osuši. I onda pređem još jednom sa tom kakao lip linerom. E, ali to još nisam završila. Onda uzimam još svjetliju nijansu. Impala, mislim, to niti znam gdje sam dobila ni ništa, znam da se to kupuje u Srbiji u suštini i dosta na pijacu. Ili na nekim tim privat drogerijama. Ali nekako te dve nijanse ja blendam zajedno. To je nekako moje praktikovanje. Onda uzimam ovu jednu četkicu i malo korektora ili pudera, šta god imate kod druge, ali daje svetle nijanse. I onda to malo zabrišem rubove, ako ipak treba negdje. Ja to rijetko kad napravim. Rijetko kad je potreba. Ali evo ga, danas je malo potrebe. Idem, znači, uz usne, gdje vidim da je malo prešlo preko. Da bi usne izjedale lepše. To bi bilo to u suštini. Hvala puno, a vidimo se sljedećeg puta na nekom drugom tutorialu. Ljubim vas puno, čao!